Kao što znate, mi smo već predali odborničku listu, pod rednim brojem 1 je proglašena, Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane. U narednom periodu ćemo se truditi da imamo bar jednu konferenciju za štampu nedeljno, gde ćemo predstaviti ne samo rezultate rada u prethodnom periodu, nego hoćemo da predstavimo i ciljeve u narednom periodu, da građani znaju za koga glasaju i za šta glasaju. Takođe ćemo pokušati da predstavimo i odborničke kandidate. Ovo sada nisu odborničke kandidate, ovo je deo naših aktivista, ja se njima zahvaljujem. Glavna tema konferencije za štampu, zbog čega smo je sazvali danas, jeste sutrašnji miting, 9.11. četvrtak, u 16 časova. Dakle, pored predsednika Srbije, dolazi i predsednik stranke. Vi znate da je miting najavljen za 15, malo je zbog državnih obaveza pomeren na 16 časova, ali to zaista ništa ne znači. Hoću da kažem da zaista vlada veliko interesovanje ne samo ljudi u gradu Pirotu, nego u čitavoj okolini i očekujemo zaista veliki broj ljudi, ali su svi naravno dobrodošli. Dakle, hala, kej i plato ispred hale mogu da prime više hiljada ljudi i očekujemo baš toliko više hiljada ljudi sutra u 16 časova da predstavimo pobedničku listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane i Aleksandar Vučić Pirot ne sme da stane. Predsednik Srbije nije skoro dolazio u Pirot i mislim da je to veoma važno za naš grad. Hala će biti izmenjen režim saobraćaja, naročito u Takovskoj ulici. Hala će biti otvorena već od 13.30, bit će kontrola ulaza, tako da molim zaista ljudi da dođu ranije, da bi nesmetano prošli kontrolu ulaza. Naravno da je obezbiljeno sve i bina i akreditacija za novinare, bit će, ja mislim, i direktnog prenosa, bit će i video bima i zvuka ispred sale, ali ono što je najbitnije je da budemo strpljivi, veliki broj ljudi se očekuje i da svi uđemo u halu, pošto će biti naravno i obezbeđenja, bit će akreditivanih novinarskih mesta, pozvani ste svi.